Ovo je Karađorđe u pokretu, je li tako? Da. Ovo je živ Karađorđe, mrtvog ne pravim bre. Direktor akademije Sreten Stojanović u Beogradu napravio Karađorđa i drži po štaplje se sa sabljom. A ja sam pitao njega, pa šta radi on? A on kaže, nemoj to šamari me, znaš. Gdje ćete raditi? U Topoli kod Ljubiše, kako se zove ona? Ljubiša... Koliko će spomenik biti visok i od čega će biti napravljen? Pa mi smo se dogovarali sa Zokijem. Zokime, ćeš da izlješ u bronzu ili nećeš? Ako nećeš, hoću da rasturim i da ne da radim, znaš. Koliko će spomenik biti visok i od čega će biti izliven? Pa Zoki kazao da će, išli smo kod Livca i on kazao za Koliko će metara spomenik biti? 3,5 metra je on visok i ništa drugo. Od čega će spomenik biti izliven? U bronzi kod, kako se Ljubiša Livac. Kada će spomenik biti postavljen? Ej, Zoki, kaži mi ti, ja ne znam ništa.